tours. Proveri samo jutro, da. Ajde! Tepaj ga, bre! Već. To, jesi tu na poluvremenu, jesi? Ajde, ajde, vidimo se. Vidimo se, ajde. Opa, bravo. Simpatičnih 6-0. Mercy rules, brate. Posle petog touchdowna vozi, brate, ne zaustavljaju vreme, sam tempo. To su Boki Maki, vrate, i Kilim, razmislili na to. Bravo, bre!
kukaj udario, mala, ti si normalan, brate. Valentino, šut u aut uzmi! Uzmi šut u aut! Kazna za redu, Malak! Valentino, uzimaj ti taj šut, Valentino! Valentino, idi priče s tim, bre. Zaleti se! Zaleti se!
Izlazi, bre! Pazi Valentino! Bravo, Vojo! Tako je, bre! Za glavu, mana! Kopetor! Šuti karton mu daj, bre! Tako je! Igraj ti ragbi, šta je? Da li je realno? Ajde, Valentino, bre! Kad nemamo novine, uz Iranac. Ajde, trive! Miha, samo jako! Bravo, Valentino, bre! Ajmo, Čale!
Ajde, Zvezdo! Ajde bre! Ajde, šta vam je, skram je za vas! Širi noge, bre! Ajde, Beli! Ej, bre! Malak! Malak! Ajde! Tako je, bre, Jovo, bre! Opet u glavu, mama! Opet u glavu! Opet ga udara u glavu! Udara ga u glavu, mama! Ajde, Jovo, nije ti ništa, ajde, bravo, sine. Ne, bre, kako je, bre, otvorio, mama. Da li si, bre, normalan, brate? Da li si normalan, mama, kaj šta mu napravio? Thank you.
Alo. Ništa, zabava. Šta ste ovo, Miloš iz Vrbasa? Dopuna. Ne, brate. Pa lepo, brate. Naravno da nije, brate. Kad je rekao? Nikad nije rekao i prošli put i ja sam ono ranije uplaćivao. Sad ono sam ovde i nemam. Skupi se tu, ej! Skupi tu! Pa onda ga zovi pa mu podsjeti to da ode, da. Neće, bre! Ajde. Ništa! Neće. Pa vidi, 50-50 su šanse, jevi ga sad. Ja kažem da neće. Ti imaš 50 dinara? Nije. Evo, 50 dinara. To na bilijaru on. Kad je krenuo da trče, vidi. Či svini iskusni, brate. Pa nije, minus. I svini, da. Sam posumnjao, brate, u tvoje ragbi iskusni. A, to hvala ti. Što da mi kažeš da se na engleskom event. Kaže event. Da. Ajde, bre! Ajde, bre! Ajde, baci mu se, bre, di! Ej, bre! Hvala! Balak, udario je on loptu, ej! Balak! Balak, bre! Udario je rukom loptu, ovaj drugi, šta pričaš, bre? Thank you.
28. Pa 4, brate, eseja i 2 pretvaranja. Ajde bre! Luka, samo jak! Luka! Valentino! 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 Ajde bre! Leži! Jibu, ustaj, Jibu!
pa. A ne, nisam popodne. Pa nemam pojma. Šta si planirao? Ne znam, smisli nešto. Ajde bre, Valentino, šta ti je bre? Još koliko, Vanak? River, iza, ej! Thank you.
Može. A, po 35 minuta ili... Što je rekao 36. A drugo je poluvreme, jel tako? Mada to ne znači ništa sa kad počne se valjaju, povređuju. Šta? Ne znači ništa sa kad počne se valjaju, povređuju. 50. Thank you.
sam da brojim po šešeru. Tražiš možda rezultat ovog? Vidim, moram da vidim da vidim. Da li si lud? To bi značilo da, neko, da ima neki spoter ovde, a nema ga. Ti su ozbiljni, oni su uvijek, su baš dobri. Imaš ih i u igri. Come on.
šac. Da, pa da se čuje. Pa nedelja Burazeru prepodne, došli su po mladu, na primjer. Ili neko neće vrati pare, vrati oduzete robe. Lawless Street. Nema smisla, da ostavim ovakvu kameru na Zvezdinom eseju i to je to. Snimit ću celu teku. Zimiraš skroz, ostaviš na ovoj polovini i to je to. A da. Znaš je... Preteraš ga, ono. Koji je rezultat? Kažem ti, presto sam brojim, nema pojma. Ali ovo, 9 i 10 i 10. Krećemo sa 20. Hajmo Zvezdo! Thank you.
Ja mislim da ima sem nula. Možda jedan u vidu tebe. Šta je kad se ruši u vidu pet? No, ja ne znam. Opet. Da li će se doći do visoko, visoko, dečko, ne može tako biti.
popodne. Večeras. Večeras u 8. Odmah posle dnevnika.
Tschüss, bitte.